Ilyen paket. Sa tema. Ajde da ga otvorimo. My little herp, helper. Open the package. You have the honors. Imaš makaze. Da. Pa koristi makaze, genije. Sada da. Ajde. Maybe. A pazim, možda ćeš da pukne našto. Nemoj. Pa sad ćeš nešto? Neću. Pazi. Woman. Don't do it. Evo ga. Ok. Imamo lot of stuff. Zašto imamo toliko stuff? Number one. Ove stvari za hitless curls. Moje... Dobro, imamo jedne, da. Imamo jedne. Pink ones. Onda imamo... Čekaj. Ovo je fluffy šnala. Otvori je, da pokažeš. Ok, čekamo dalje. Kako se ovo otvori? Izgleda veoma kinesko. Pa nađi nekako. Aha, evo ga. Sašla? Aj, boli, to fluffy! Ima mi dečite. Ješ, to je fluffy. Da imamo kvalitet. Kvalitet, not bad. Next. Stikeri. To je što? Ovo su... To stvari, to stvari. Ovo su neki moji, kao neki kudin, tako nešto, nemam pojma. Next. Ta su moji. Gilmore Girls 1. Gilmore Girls 2, to meni ide. Sto gumica! Sad je pokažem. Moj, daži, šta je? Ovo su... one... Oni, da. Ovo, to je ovo je tvoje, šta je to, molim te, otvori, pokaži. Ovo su moji još stikeri, imam mnogo stikera sada. Otvori, bože me, sačuvaj. Ima još nešto. E, da, ovo su moji selotejpi kao za podvlačenje, to ću da vam pokažem kako radi. Ovo je ono što se ohladi, i onda kao to ti hladi. A ovo je... Čekaj, dobro sam. Je, jeste. Malo oči mi nisu nešto dobro. Znam. Popravi. Napravit ću. Kad treniraš klizanje, treba ti 100 pakli gumica. Svih boje. Jej! A ću ovo da otvorim. Ajde, drži kameru. A. Pa jel ima još nešto? Nema ništa više. Kako nema? Da. Oh, da, ovo je moje. By the way. Ups. Kako si ti otvorila? Tako dobro. Aj, ne izgleda toliko loša. Ne vidio. Tu imaš, negde. Aha. Very fluffy. Wow. Lijepo. Evo je. Matching. Nisu matching, ali bit će matching. Ok, ajde vidimo. Imamo one scrunchie. Second scrunchie. Jednu šnalu. I ovo. Ovo je malo duže. Taman za tvoju kosu. Da. Tim, a mislim da ti ovo neće biti iskreno. Pošto tvoja kosa je do dupeta. A dobro, probat ćemo. Mora ovo da se otvori. Kako se sve otvara, otvaramo i ovo. Aha. Vidimo koliko su kvaliteta. Opa! Pa nije ovo loše. Wow. Kako su rastegljive. Jesu. I vrata je sad malo lepo. Nisu bacili pa ništa. Okej. Okay. Ovo je onaj moj selotejp. Ok, šta je ovo? Ovo je kao highlight tape. Znači, otprilike to je samo običan selotejp u boji i to možeš da staviš kao preko textbooka. Znači ovako, to izgleda otprilike ovako. I sad ti sječeš koliko tebi treba, ali kad ovo staviš na papir, to je zeleno dračevo. I možeš to da spasiš svoje jadne sveske od tvojih highlightera, ako voliš mnogo da podlačiš. Ako hoćeš, na primjer, da ih prodaš posle, što je veoma pametno, umjesto da ih spališ ili da ih držiš na jednu gomilu, kupiš ovo što je jeftino i onda podlačiš s time. Ima lepih boja. Ima i pastelnih, ja sam uzela dračeve.
stikeri. Ovo su... Jo bože. Don't ask. Just don't. Oh my god, ovaj pobeđuje. I need more money. I'm just a girl in the world. Oh yeah. Ok, to su neke tih, idemo sljedeći. Sljedeći paklo. Od svega ima 50 ili 100. Ovo su neki ranuka programiranja, tako nešto. Pošto mnogo volim informatiku. Da. It's cute. I vidjela sam ga na popustu bilo pa sam uzela. I na kraju, ovako ime ima i imaš i ti, draga sestrice. Kill my girls. Ovo je njihova kuća, jel da? Da. I'm fine, I'm just being dramatic, it is what I do. Pak, PNG 3 AMG. A? Ne razumem. Ovo su Kinezi nešto. Pokušavaju da vam prenesu neku poruku. Ovo je Arjerina Light, vidi se da je starija. Opet kuća neka. Znači ja s kućama da radim. E, ovo je stiker. Ta-da! E, to je to. To je sve što smo naručili. Ta-da! Mislim da su mi ovo omiljeni. I ovo, ako neko zna da prevede i da skonta šta to znači, let us know.